Spavao sam dobro, ništa me ne boli i zaboravim zube. Nego dobijem od Radojke jedno lepo pismo, evo zašto je ona anđeo. I stavio sam ga na, kao komentar na moj zadnji video. Hvala Radojka. Od srca. Dva srca. Tvoja duša, moja duša. Spajaju druge ljude. I onda mi padne na pamet ovaj idiotizam. Oni hoće da vređaju mene, emotivca ili ne znam koga, nas. Djede i babe. Jel ovim klincima je to normalno što gledaju? Nama nije. I onda da nas dotuku. I ja sam prihvatio jednu filozofiju da reagujem na sve dobro i loše. Mislim, to sam radio celog života. Ovo sad ne smem prema ljudima, jel, zvaće policiju, ludnicu, vatrogasce, civilnu zaštitu. U mojoj zgradi nisam osnovao, svi me gledaju da sam komunistu. Ja im rekao, kad sam ušao, rekao, čim sam dobio ovaj stan, ja sam potvrdio da sam komunista. Jel. Tek mi sad gledaju zbog Rusa, kao ja sam Rus sad u pičku. Civilna zaštita. I nađem ovaj skript na jednom Google blogu, sve drugo su mi obrisali i sad ću da snimim dok je tu. Idem sa Aleksandrom Sunce danas da prošetamo zajedno. Snimit ću ceo scenarijo video, pasus po pasus. Stavit ću neke fotografije između. Makar ću imati na videu ovaj skript koji se zove Supreme Being, Evolution of Death. Ja mislim da se događa evolucija mrtvih duša u nama. Nama umiru duše naših djeda, jer ih nismo pitali da li su homoseksualci. Mene još uvek do dan danas niko nije pitao. Ovih dana mi ih žao. Kad sam ja bio klinac, ja sam ih poštovao jer su bili ljudi. A ovi koji izigravaju, jao moj. Oni nemaju mrtve duše. O tome ja vama govorim. Vi postajete kao oni. Ja. Vi. Većinom govorim damama koje znaju da nose polni organ mešovite prirode danas. Jebo. Pa imate dupe pored ribe, pa bira jebate, pa šta sad? I sad muški polni organ postao number one za sve. A ja 70 godina, danas ćemo da kupimo novčanik, poklon za Aleksandru, idemo do njene banke. U subotu sam naručio 15 ruža za 22 dolara. I to gde? Ovde u mojoj lokalnoj samoposluzi. Radi jedna iz Južne Amerike, ona me gotivi. Pa kaže, u petak stižu sveže, dođi u subotu, dobiješ 3 više od mene, a nemoj nikom da kažeš. A u undergroundu mi tražili 100 dolara za 12 u pičku. I to ne mogu ja da biram. Pa da mi deliveruju, kažu me, koji kurac deliveri? Pa da mi saznaju telefon, pa email, pa onda sve živo u pičku. Kurac.
kupujem Aleksandri, jel hoće 12 crvenih ruža, ona tu u životu nikad nije tražila, ili se ja ne sećam. Ima razloga. I ono što ja tri dana lutam gradom i samo poznate vidim ove slepce, drogirane, neko mi mahne, neko mi da srednji prst, neko padne na glavu. Ja to sve moram da gledam, a? I ne dam da mi unište ništa. I to ću sve da uradim, danas neću ni da se tuširam, ni da perem zube, znači? Danas neću da perem zube. Tako da, živela srpska svest u Torontu. Živela car Dušan, komunistička podružnica u Torontu. Ja sam generalni sekretar, car Dušan.